Marijan Vujović. Moje ime je Danijela Ivković. Ja sam Zoran Drepo. Dobar dan, ja sam Suzana Pavlović. Ja sam Miladin Kovačević. Vladimir Crnović. Ja se zovem Danilo Jovanović. EU za tebe predstavlja priče iz Srbije. Ja sam Arsen Arsenović, suosnivač sam start-upa Pirate Art i u Pirate Artu radim kao model i kao menadžer prodaje. Na ideju za ovaj start-up smo došli tako što sam ja imao potrebu za jednom estetskom oblogom, jer pre 10 godina kad sam ja ostao usled saobraćajne nesreće bez noge, nisam prosto bio zadovoljan izgledom svoje proteze. Proteze su uglavnom bile prikrivene nekim sunđerom da to imitira nogu. Ja nisam bio zadovoljan da imitiram s nečim što nemam i onda sam gledao po internetu stvari koje su tad bile u trendu i uglavnom tad je bila u trendu 3D štampa, da se štampaju estetske obloge i tako smo mi 2017. došli na ideju da napravimo svoju prvu 3D estetsku oblogu i posle samim tim smo razvijali tehnologije i danas imamo ovaj proizvod koji se radi jednim delom od plastike da bi to bilo čvrsto, a drugim delom estetski, radi se od tkanine i naši kupci mogu da biraju izgled svoje estetske obloge, mogu da je menjaju, to je inovativan deo koji nijedna konkurentska firma u svetu nema, da možemo estetski deo da prelazimo sa skinom, tako ga mi nazivamo, i da menjamo prosto izgled same estetske obloge. Nama je velika podrška bila 2020. godine, s obzirom da je bila i korona. Mi smo bili tada pod finansiranjem Fonda za inovacionu delatnost i mnogo nam je pomoglo to što smo mogli da uložimo u sam razvoj proizvoda. Ali moram da naglasim da je u Srbiji najveći problem izvoz i slanje svih proizvoda u inostranstvo, a s obzirom da smo mi oslonjeni na nekih 80% procenata na izvoz, imamo uvek velikih problema sa shippingom, raznim carinama, raznim porezima. Pa smatram da je dobar put Srbije ka Evropskoj uniji, jer prosto mi smo malo tržište, Srbije je jako malo tržište da mi proizvodimo bilo šta ovde i treba da se oslonimo na evropsko tržište prosto i da težimo tim nekim evropskim vrednostima. Trenutno se bavimo istraživanjem stranih tržišta, uglavnom smo fokusirani na američko tržište i svakako nam je plan da se proširimo na tržište Evropske unije, ali prosto zbog nekih regulativa još uvek nam je otežano to da izvozimo po Evropi.